Još jedan petak i još jednom mi u gostima u Narodnoj apoteci u Majdanpeku. Ugostila nas je kao i svakog petka Marija Merdović, načelnica ove ustanove, kojoj želimo dobar dan i uz dobar dan hvala što ste nas primili još jedan. Dobar dan, Dušice, zadovoljstvo je družiti se uvek s vama i imati priliku da sa našim sugrađanima nemamo kafe, nije baš ali u času još i su razgovora, podelimo neke zdravstvene aktuelnosti, da tako kažem. Jeste, i drago nam je da imamo dobro društvo, ponekad treba birati društvo, mi biramo i odabrali smo najbolje, zato deo našeg programa delimo upravo sa vama. Kažu da su oči ogledalo duše, ništa novo nismo rekli time i zaista se u našim očima može videti mnogo toga. A mi smo opet, s druge strane, ne čini se, malo pažnje posvetile priču upravo o očima, pa smo danas namerili da kažemo koju više upravo o očima, pre svega kako ih zaštititi, a usto kako ih i hraniti, negovati. Pa, dakle, šta je to što vi možete da nama u apoteci i savjetujete i preporučite za lepši i zdraviji izgled naših očiju? Pa pre svega, ono zbog čega sam danas smislila da su stvari oči važna tema je to da na ulicama je puno prašine koje lako dune vetar i zapadne, pa onda svi malo previše trljamo oči, onda da one dobiju razlog da budu previše upaljene i crvene. U stanovima je vazduh suv koji je takođe neprijatelj našeg oka, znači okruženi smo. Svi smo previše sati u toku dana uz kompjutere i televiziju, tako da ne mogu da kažem da se neprijateljski ponašamo prema svojim očima, ali je vreme onako da na neki način skrenemo pažnju na koji način možemo više o tome da povedemo računa. Ne radi se o tome da li ste mali ili veliki, da li nosite naočare, sočiva ili imate bistar pogled vaših očiju. O zdravlju vaših očiju trebate brinuti celog života, jer se u njima stvarno i ogleda kada naš organizam počne da slabi ili nešto, to se na to ispolji. Znamo već da i arterijska hipertenzija i dijabetes da svoja neželjena dejstva mogu ispoljiti i na očima, a sa druge strane i starenjem, znači senilna degeneracija očiju, isto se to ne može, da kažem, izbeći sa godinama, a u suštini oči baš nešto i nisu zamenjiv organ, pa ih treba u stvari negovati. Istina je da je u ovom periodu trenutno baš su aktuelni konjuktivitisi. To ćemo prepustiti da izleči vaš lekar kome se obratite, sve jedno da li idete u vrtić, školu ili ste zaposleni. Nemojte pribegavati samostalnoj terapiji u tome, ali ono što je moje da vam obavezno napomenem da svi budete vrlo obazrivi kada je reč o upotrebi kapi i masti za oči. Ono što mi vama u apoteci uvek napomenemo kada dobijete neke od kapi ili masti za oči za upotrebu, a to je da znate da većina sve antibiotske kapi i masti za oči nakon otvaranja za upotrebu su dobre u zavisnosti od vrste 5, 8 ili 10 dana. Šta to znači? To znači da iskoristite za ovu sada terapiju i to ne koristite više, to je znači neupotrebljivo. Zašto? Zato što preparati koji se koriste za oči moraju biti najveće sterilnosti od svega što se koristi, poput znači infuzije i injekcije, znači sterilni. I u tom roku proizvođač garantuje da je njegov lek sterilan. Dve nedelje posle toga vi ste koristili te kapi i zamisli, oči mi postale još crvenije, ne da mi nije prošlo, još se pogoršalo. Proizvođač, kao ni vaš farmaceuta, ni lekar, nisu krivi zato što smo vas upozorili da se te kapi ili masti mogu koristiti samo 10 dana nakon otvaranja. Kapi i masti koje u sebi ne sadrže antibiotik imaju nešto duži rok upotrebe nakon otvaranja, a to je najčešće 28 dana. Takođe i kapi koje pacijenti koriste kada imaju glaukom isto se koriste 28 dana nakon otvaranja.
Eto, to je ono što je važno da svi budu svesni toga. Nekad pribegavamo i onim prirodnim metodama, tome smo skloni i naročito smo skloni da uvažimo nešto što nam kaže komšinica ili neko koji ima možda sličan problem. I sada ta kamilica za koju se vezuju mnoga blagotvorna svojstva, ovako neretko se koristi upravo eto, skuvan čaj od kamilice za ispiranje očiju. Međutim, jednom kada smo pričali o konjunktivitisu, vi ste rekli upravo to, ne nikako čaj od kamilice, zato što ta kamilica gde god bila gajena, verovatno u sebi, eto, možda je pokupila neki, neko zrnce prašine, voda u kojoj se kuva nije sterilna. Ako insistiramo da kapi masti koristimo samo 5, 7, 10 dana u vremenu kada proizvođač garantuje tu sterilnost, moramo se onda tako ponašati i prema onim drugim stvarima koje koristimo za oči, to je zapitati se da li su sterilne. A priznaćemo, nismo sterilisali ni džezvu u kojoj smo kuvali vodu, koju smo sipali sa česme, niti čaj od kamilice spada u neke sterilne pripravke, da tako kažem, tako da to nije preporučljivo za umivanje očiju. Ukoliko želite da isperete oči, najbolje bi bilo da koristite ili fiziološki rastvor, ili ukoliko ima potrebe za nekim antiseptičkim svojstvima, borna kiselina za oči je ono što će vam najčešće i vaš lekar preporučiti. I ne mogu da kažem da je to ni zabluda, ni predrasuda, nego jednostavno neko nasljeđe iz nekih prethodnih vremena da svako misli da je dobro ono što je blagotvorno za ceo organizam, poput čaja od kamilice i pravljenja obloge od njih, da će to biti dobro i za oči. Oči stvarno zahtevaju neku posebniju pažnju, da tako kažem. Baš zbog toga trebalo bi ponekad i o ishrani razmišljati o tome šta je ono posebno pogodno za oči. Vi znate da ću ja uvek pre reći i uvek glasati za da... Šargarepu. Jeste. Da kada pričamo o vitaminima za oči i u stvari svim tim korisnim nutrijentima koji blagotvorno deluju na zdravlje naših očiju i bistrinu naših pogleda, da to bude nešto s pijace. Znači, od malena svi znaju da je u stvari ta šargarepa toliko značajna. A činjenica je da taj beta-karoten vitamina, za koji znamo da je važan za vid, je u stvari dovoljna količina vitamina A za jedan dan nalazi se u jednoj šargarepi. Ali izgleda da nedovoljen broj nas pojede. Misli se na svežu šargarepu, ne naravno, kuvala se da, tri da, sata u supi. Misli se na svežu šargarepu. Znači, to je ono što priroda nam tako jednostavno, tako jednoj povrćkici nudi, a nisam sigurna da svi tome pribegavamo redovno. Osim šargarepe, šta bi to moglo da dođe još u obzir kada su baš... Kada je reč o beta-karotenima i vitaminu A, znamo da su oni bogati u narandžastom voću, poput kajsija, breskvi, a sa druge strane, pomoćnici tom beta-karotenu i vitaminu A su takođe i vitamin C, vitamin E, kojima, znači znamo, vitamin C se bogat je u citrusima, u većini svežeg povrća, vitamin E u jezgrastom voću i povrću i svojim značajnim antioksidativnim svojstvima se u stvari pridružuju toj ekipi koja ima pozitivno dejstvo na zdravlje naših očiju. Takođe i vitamin D. Ono što je posebno se smatra značajnim kada je reč o zdravlju očiju su cink, selen i omega-3 masne kiseline. Primećujete da sve to što navodim ima taj značajan antioksidativni potencijal. Pa otkud taj oksidativni stres baš u očima? Pa zato što oči stalno maltretiramo izlaganjem prejako i preagresivnoj svetlosti. Kada krenemo na more, mažemo se sa faktorom 50, a nisam sigurna da baš svi brinu o tome od kakvog UV zračenja naočare štite oči. Zbog toga svega je u stvari značajno da za oči se koriste, pogotovo oni koji imaju neke, da kažem, sklonosti, da. Znači, ili već imaju da popušta taj, da popušta vid ili da često imaju neka, recimo, zamućenja ili tako nešto, pa su već, recimo, konsultovali oftalmologa da ga pitaju šta bi bilo dobro, ti ljudi su već, znači, potencijalni korisnici za vitamine za oči. Posebno značajno kada je reč o biljnim sastojcima,
je upotreba voća i povrća koje u sebi sadrži zeaksantin i lutein. Zeaksantin i lutein se pre svega nalaze u zelenom povrću, znači spanać, kelj, brokoli, i oni su dobri zato što u stvari izgrađuju oni žutu mrlju i u mlađim godinama organizam se dovoljno za sam to izbori, a sa starošću i postoji opasnost od te senilne degeneracije makule, potrebni su možda ti neki dodaci. Pa tako i oni obični vitamini, pa kada znamo da imamo vitamine za mlađe od 50 i starije od 50 godina. Ne pričamo o vitaminima za oči, nego uopšte o vitaminima za starije. U tim vitaminima za starije obavezno se nalazi kao dodatak lutein i zeaksantin, zato što je to ono što u starijem dobu nedostaje organizmu. Vidimo tu i makulin, baš malo će spomenuti. Jeste. Okuvit, kada ćete nam to preporučiti? Ja sam u stvari spomenula sve sastojke koje ovi dijetetski suplementi sadrže. Ostala sam vam dužna samo još da spomenem ekstrakt borovnice. I sada borovnica je posebno značajna zbog tog svog aktivnog principa antocijanidina, koji u stvari su takođe izuzetno značajni antioksidansi. Znači, svi ti antioksidansi kada se pokupe u odgovarajućoj količini dobijate neku specifičnu proizvođačku formulu vitamina za oči. Na našem tržištu ih ima podosta. U našoj apoteci imate pravo i da sami izaberete, ali najčešće naši sugrađani to rade prema preporuci svog oftalmologa. Dobro je da ne budete previše samostalni u biranju toga, nego da konsultujete ili nas ili lekara zbog možda vaše neke ostale terapije koju koristite, pa da se zbog toga konsultujemo šta bi bilo najpogodnije za vas. E pa, kada vam sledeći put zaigra oko, nemojte to prijaviti kao, eto, igra mi oko, mora da će mi se desiti nešto lepo ili loše, a možda i hoće, a možda nas to oko upozorava na nešto, u ostalom ima ona šta sve oko vidi pa ćuti, a vama jednom zaigra i odmah to prijavite svima. U svakom slučaju vodite računa o vašim očima, a evo mi se trudimo svakog petka da budemo edukativni, informativni, savjetodavni, pa naravno i aktuelni, zato nećemo završiti ovaj razgovor da vas ne pitamo nešto što nema veze s očima direktno, ali ima veze sa onom famoznom dečijom vakcinom o kojoj se mnogo govori, ne poslednjih dana, već nedelja, meseci, pa i godina. Pentaksim je u pitanju, nekih najava je bilo da je 1. februara konačno stigla na tržište Srbije, da je distribucija po domovima zdravlja i apotekarskim ustanovama počela, pa da li je kojim slučajem stigla i u apoteku, odnosno apotekarsku ustanovu Bor? Još uvek nismo dobili te količine koje su najavljene da su 1. februara ušle u zemlju, to je su agenciji za lekove čeka sve potrebne dozvole za promet u zemlji. Nadamo se da će to biti što skorije, zato što imamo dosta roditelja koji svakodnevno pitaju. Svi znaju da je ona najavljena da će preko sredstava Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje za decu rođenu posle novembra 2014. godine moći da se dobija besplatno i u domu zdravlja. Mislim da je Dom zdravlja dobio neke par komadića. E pa mi nismo dobili ni par komadića, ali nadamo se da ćemo uskoro dobiti. Eto, nadamo se i mi da će taj strah roditelja koji brinu da li su zakasnili samim tim rešiti, mada pedijatri kažu da nema razloga za paniku, nama ostaje da im verujemo, a vama hvala i na ovom današnjem razgovoru i svim ovim korisnim savjetima koje ste nam dali, podelili sa nama kada su naše oči u pitanju. Hvala vam lepo, Marija. Sa lepim vestima su uvijek videli i gledali.